Gost 150 minuta je gospodin Radiša Mihajlović, vlasnik pogrebnog preduzeća iz Požarevca. Gospodin Mihajlović, dobar dan. Dobrodošli u 150 minuta. Hajde da počnemo od toga da se međunarodni transport pokojnika bitno razlikuje od transporta pokojnika u lokalu. Jeste. To je razlika. Mi već to radimo 30 godina, pogotovo taj međunarodni prevoz pokojnika, a posebno ako je to već sa drugog kontinenta. U Evropi je to malo jednostavnije. Ne mogu opet da kažem da je jednostavnije. Recimo, imamo razliku od zemlje do zemlje. Negde ide to za jedan dan, negde ide za dva, negde za tri dana se sredi. Recimo, konkretno u Italiji, u Trstu se čeka od 7 do 10 dana, u Vičenci se uradi za 3 dana. Znači, nigde to nije regulisano koliko će to dugo dotrajati. Posebno, ako dođe do ovakvog slučaja kao što pokojni Dejan je otkazalo mu srce, tu se rade obdukcije, pa tu mora da dođe još da se ispituje da li tu nije možda neka supstanca se koristila, sve to. I tu blokiraju tužioci. Znači, tu je taj problem. Sama ta papirologija, to je već posle malo jednostavnije. Problem je samo u tome, recimo, da se ispita uzrok smrti. Kada se dobije taj papir, kada se utvrdi uzrok smrti, koliko je komplikovano, zapravo sad ste rekli, pokrivate Evropu, ali pokrivate i ostatak sveta, pretpostavljam. Tako je, tako je. Shvatam i da je zapravo velika razlika između transporta pokojnika u samoj Evropi od pokojnika koji mora da stigne sa nekog drugog kontinenta. Koliko bi neko sam mogao da učestvuju u pribavljanju te papirologije? Koliko mu je potrebna stručna pomoć? Sam je to malo neizvodljivo. Prvo, sam, ajde da kažem, familija ili prijatelj. Neko ko bi hteo to da pripomogne i to sve, neizvodljivo. Jer to ljudi koji nisu u branži, nisu u materiji. Znači, uvek mora neko iz branže to da radi. Da li je to naš kolega iz Amerike, da li je to naš kolega iz drugih zemalja. Znači, uvek mora da se uključi neko, jer normalno to ne možemo mi da idemo za Ameriku tamo da sređujemo papir. Znači, moramo da uključujemo neku američku firmu koja bi to nama pripomogla oko sređivanja dokumentacije. I tu još ima dosta toga koje posle, kad se izvrši, kad se pripreme papiri, papirologija ta sva, onda već dolazi to tog avionskog transporta. Kako se transportuje pokojnik? Pa gledajte ovako, to sad prvo što mora da ide u drveni i limeni kovčeg. To se zašvajsuje. I to je recimo... Drveni se stavlja u limeni? Ne, limeni se stavlja u drveni. U drveni. Tako, u stvari, u toj situaciji je taj drveni dekorativni. U limeni koji je hermetički zatvoren i onda tu može da stoji da se transportuje. To sad može da traje i 10 dana i 15 dana. Da li je to obavezna procedura? Obavezna. Nije stvar izbora to vas? Ne. Znači, da li je to bilo iz Austrije ili je bilo iz bilo koje zemlje odavde ili sa drugog kontinenta, limeni kovčeg je obavezan. Zašto je bitno da hermetički bude zatvoren? Ukoliko se zna vreme trajanja transporta, da li je samo to u pitanju ili ima još nešto? Ne. Hermetički mora da bude zatvoren da ne bi došlo do kiselnika, da ne bi došlo do vazduha, da ne bi počelo telo da radi. Jer pogotovo, recimo, ova situacija sad sa Dejanom što je bila, to je bilo na nekoj večeri, koliko ja sam obavešten i informisan, ovo je bilo na nekoj večeri i njemu je otkazalo srce. Sada je pitanje, sad da li je to infarkt bio ili možda se previše hrane uneo sebi ili... To je sad stvar konzilijuma lekara koji će kako to, patologa koji će to da utvrde, uzrok. E, tu je taj problem što se to oduži. Znaju nekad tužioci da blokiraju telo. Poučeni smo iskustvom, recimo, konkretno sa zapada ovde kod nas. Recimo, znaju, evo, gotovo je, okej, može da se preuzne. U jednom trenutku blokiraju tužioci telo i ne može. Znači, opet traje još jedno 7 dana, nešto mi je ispalo sumljivo, pa onda još traje nekih 7 dana dok oni to uzrokuju zašto, zbog čega, koji je problem tu bio da je došlo do smrti i tako to. Pretpostavljam da se razlikuje i procedura ukoliko se transportuje aviotransportom od ove zemaljske infrastrukture. Pa jeste i nije. Znači, može i ovo i ono, nije tu nešto posebno. Mi ovde, recimo, Evropa radi to jednostavnije, brže to ide, mada sad to više niko i ne radi avionom jer je to mnogo komplikovanije. Konkretno uzimo našu zemlju. Ako nekog prevozimo iz
Nemačke ili Švajcarske, ili nebitno iz koje zapadne zemlje. Pogledajte sad, trebalo bi tamo da se angažuje jedan pogrebnik, pa koji će to sve da pripremi. Uzmimo da je to Nemac ili Švajcarac, nebitno, to su mnogo velike cene, pa da ga doveze do aerodroma, pa onda od aerodroma, recimo, avion se plati, pa doveze ovde, pa onda ga sačeka drugi pogrebnik ovde. To je komplikovanje. Tako da je mnogo jednostavnije da se ode direktno autom. Mi tu, recimo, radimo jednostavno. Preuzimate svu odgovornost za pokojnika od AVI Srbije i šaljite svoju ekipu. Tako je. To je naša ekipa tamo. Ili imamo predstavnike na zapadu. Ako baš nemamo u tim mestima ili u tim gradovima predstavnike, tu uskače vozač koji to već poznaje posao. On to odradi. Tako da to već u nekih 24 sata od poziva pokojnik je već kući. Pretpostavit ću da to nije jeftina usluga. Pogotovo ako se umeša strani element. U smislu da neko od kolega to mora da radi. U svakom slučaju. Zato sam to naglasio. Ako se već druga firma umeša, tu su već, jer oni imaju drastične cene tamo. To su drugi poreze, drugi oporezivanje, druge su cene tih kovčega. Znači, sve je to tamo drugačije i oni ljudi to naplaćuju tako. Kod nas je to mnogo jeftinije, tako da mi ipak gledamo neke naše cene i gledamo ipak da budemo pristupačniji našem narodu nego, recimo, strane firme. Da li se drugačije tretira telo koje je kremirano, odnosno urna? Pa za sada se sad malo radi na tome. Sad je to postalo malo jednostavnije. Nekad je to bilo moralo isto dokumentacija. Mada isto treba, jer kod urne, kad je urna u pitanju, onda više ne postoji taj, oni ga zovu Leichenpass na tom nemačkom, ili ta naša sprovodnica koju je nazovemo. To više ne postoji, nego samo se dovoljno da se dobije potvrda od krematorijuma da je to izvršena kremacija i na osnovu toga mora da se ide u svakom slučaju u naš konzulat da bi se dobila sprovodnica za ulaz u Srbiju i to se donosi, znači, bez problema. Da li sam vas dobro razumeo da ste u jednom trenutku ste spomenuli balsamovanje tela? Jeste, jeste. To sam zapostavio. Balsamovanje se koristi kod avioprevoza. Znači, to mora da se telo balsimira da bi se izvukla sva tečnost iz tela i onda se radi balsamovanje tela zbog toga da ne bi došlo do truljenja organa, jer se ne zna kada će to telo da bude isporučeno. Mi imamo sad jedan konkretan slučaj, možda i sad nije toliko bitno, već 6 mjeseci u Španiji i nikako da se dozvoli, da ne dozvoljavaju da izvršimo transport. Kad će ko, kada, negde koči nešto, ali sad šta je, mi ne možemo. Mi smo uključili špansku firmu koja hoće, ali njihovi tamo organi ili njihovi policija, sudije, ko već tužioci, neko blokira to, tako za sada 6 mjeseci stoji tako. Kako komunicirate u takvim slučajima sa porodicom ili sa nekom strankom koja je ovde zainteresovana za pokojnika? Pa oni nas uvek kontaktiraju. Da li je to mailom, da li to nas pozovu telefonski, sve to dogovorimo, ugovorimo. Ipak normalno mora i odavde deo papira da se pripremi izvod iz matične knjige rođenih, venčanih, zavisno da li je osoba venčana ili nije. Tako da moramo jedan deo papirologije. Mislim, mi može da se uradi i bez toga. Transport može da se uradi bez ikakvih problema. Ali, da bi kompletirali familiju i tu porodicu, znači, u situaciji da nema ta porodica ili familija, da nemaju nikog tamo, da je ta osoba bila sama negde, znači, da konkretno pričam za zapad, onda kako će oni sutra preko se dobiju umrlicu, ako nemaju kompletno papirologe? Tu je taj deo gdje mi, recimo, tražimo da nam daju izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz matične knjige venčanih, ako je osoba bila venčana, ili rešenje o razvodu braka, da je bio razveden, da bi mogli da mu kompletiramo papirologiju i da sutra preksta kad dođemo, kad dovezemo pokojnika, donesemo i tu umrlicu koja im sutra preksta ili za ostavinsku ili im treba za penziju ili tako šta znam. Znači, ipak se mora da bi se upisao u knjigu umrlih, mora da se ima ta umrlica Nemačka, Austrijska, Švajcarska ili odakle već. Uvijek se pretpostavlja da kada neko ode na zapad trbuhom za kruhom, da je taj neko zaradio novac. Možda je banalno pitanje. Šta se dešava ako porodica nema novca da dovede, da plati? Imali smo dosta situacija. Tek verujte mi da nailazimo sve češće na situaciju da ljudi ostaju sami. Neko ko nema ili su taj deo familije, da ne kažem sad rođenih, digli ruke od njih iz nekog razloga
I mahom naši ljudi skupljaju novac. Ide se od jednog do drugog, skupljaju novac. Mi smo, eto, x puta dešavalo se da smo to gledali na neki način da radimo po nekoj nižoj ceni, koliko, eto, da se pokriju troškovi, eto, da bi izvršili taj transport. Nema. Eto, nema kuda. Ako već nema neko osiguranje. Ako već imaju životno osiguranje, je već nešto drugo. Osiguranje pokriva to. Ali ovi koji su ostali sami, koji su, recimo, nemaju nikoga, oni čak nemaju ni to. I za kraj, recite mi, da li je procedura slanja pokojnika iz Srbije u neku od zapadnih zemalja ili istočnih zemalja potpuno ista? Pa jeste. Ništa to nije, ništa nije drugačije nego tamo. Gledajte, mi smo došli sad i mi kao Srbija na nivo zapadnih tih svih zemalja ili Evropske unije ili kako god već, da to sve ide isto kako je tamo, tako je i ovdje. Isto mora da ide preko konzulata, mora da ide sve preko zdravstvenih organizacija, znači da se dobije potvrda o smrti, da izvadimo sprovodnicu i to je to. Tako da to se za sada ostalo isto to. Gospodine Mihajloviću, hvala vam najljepše na vremenu koje ste izdvojili za nas. Siguran sam da smo iskoristili, nažalost, slučaj našeg proslavljenog košarkaša kao primjer da ispričamo ovu priču. Hvala vam najljepše. Pretpostavljam da smo pomogli nekom. Ali vama što smo je pozvali, ja sam pokušao da vam da to objasnim, da ljudi možda mnogi i čuju, možda nekima i pripomogne ovo bar moje, ovo što sam ispričao, moje predlog ili moje ideje, moje iskustvo.